Kada je marta 2020. godine počela pandemija koronavirusa, svi smo bili zatečeni novonastalom situacijom. Kako se u tom trenutku snašla predškolska ustanova Nata Veljković? Naravno, zatečeni smo i mi bili sa ovom pošasti koja je snašla ceo svet, pa naravno i nas. Ali predškolska ustanova je, moram sad malo da budem tako i možda da se pohvalim. Iskreno, mi smo navikli na neke uslove stroge higijene, strogih mera bezbednosti, jer znate sami da se brinemo o najosjetljivijoj populaciji, a to su predškolci, to su dečica. Znači, roditelji nam ostavljaju svoje najveće blago na poverenje i mi nikad nismo do sada, a trudimo se i to nam je misija, da to poverenje ne sme da se ukalja ili da se izgubi kod roditelja. Tako da vrlo brzo smo se snašli, nažalost. Do 11. maja nijedna predškolska ustanova u zemlji nije radila, ali mi smo iskoristili to vreme da se pripremimo i psihički i fizički. Fizički u smislu odmah smo obezbedili sve ono što je u tom trenutku trebalo za odmera protiv COVID-a. Vizire, znači svi zaposleni, njih 400 je dobilo vizire, maske, sredstva za dezinfekciju, rukavicu u tom trenutku nismo znali baš i nismo bili sigurni da li treba rukavice, da li treba maske, šta treba, ali mi smo sve to nabavili vrlo, vrlo brzo, u vrlo kratkom roku. Što se tiče dečice, vaspitači su se odmah uključili u društvene mreže, Viber grupe, i pružali smo podršku roditelji i deci na daljinu. To je mnogo značilo i roditeljima i deci, dečici pogotovo, da budu u kontaktu sa svojim vaspitačima, sa svojim drugarima. Odmah su se organizovale neke igrice na vrtićkoj zajednici. Postoji jedna posebna platforma koja se zove Vrtićka zajednica, gde su deca mogla nesmetano da uživaju u svemu onome što inače uživaju u vrtiću, ali na malo drugačiji način, naravno. Tako da to nije bilo loše. Bili smo spremni. 11. maja, kada su se otvorile predškolske ustanove, bezbednost je podignuta na još veći nivo. Znači, svi vrtići su dobili dezobarijere, roditeljima je bio zabranjen ulaz, i ne samo roditeljima, nego apsolutno svim poslovnim partnerima, svim onima koji su trebali za bilo šta da dođu u predškolsku ustanovu. Otvoreni su šalteri, kao što možete da vidite, i dan danas radi šalter portira, šalter sa druge strane za plaćanje, jer ovde je uprava, ovde je i savetovalište psihološko, i obračunska služba i pravna služba, tako da tu najviše roditelja dođe. Odmah smo se snašli da roditeljima koliko toliko pomognemo u svemu tome, što u tim obavezama koje imaju prema vrtiću, tako da to nije bilo loše. Ne mogu da kažem da je bilo loše. Pričice sa decom i tako dalje, maske su bile malo, ajde, stariji preškolci, i moglo im se objasniti. A klincima u jaslicama nije baš bilo lako, ali iskreno mi imamo medicinske sestre koje su izuzetno sposobne, edukovane, tako da je i to prošlo bezbedno. Roditelji su se plašili da se deca neće uplašiti od sestara i vaspitača pod maskama, ali naravno, kao i sve što radimo u vrtiću, učimo, stvaramo, mi učimo kroz igru. Tako da ništa to nije bilo nametnuto, to je išlo spontano, svakodnevno, i dečice su se jednostavno navikla da moraju da poštuju sve te mere, da i mi poštujemo te mere, da bi bili zdravi. Vi ste tada i pokrenuli online upis za sve mališane i to je zaživelo. Tako je, preko e-uprave, i to je fino išlo. Roditeljima smo objasnili, na sajtu ustanove sve postoji, koji su koraci i tako dalje, tako da smo i taj upis i elektronskim putem, ima i roditelja koji naravno su više voljeli da dođu, ali i to smo odradili, to je veliki posao. Oko 400 deteta je prošle godine primljeno, raspoređeno u grupe. Roditelji su ipak imali poverenja u predškolsku ustanovu i hvala im na tome što veruju, i ispostavilo se da su u pravu.
za ovih godinu i po dana od roditelja imamo saznanje da je samo 15-ak deteta imalo COVID i to zaraza kod kuće ili od nekog iz porodice ili negde sa strane, znači nije iz vrtića. Tako da je to ipak veliki broj sačuvane dece. Što se tiče vaspitača i svih ostalih zaposlenih, kuhinje, pionir, medicinskih sestara, majstora, mi imamo dosta službi, pravna služba i tako dalje. Tu je bilo zaraženih, ali nije bilo mnogo zaraženih u vrtiću. To se obično dešavalo kad su vaspitači ili bilo ko od zaposlenih bili na godišnjem odmoru ili neka prilika, neko slavlje i tako dalje. I hvala Bogu, to se sve javilo na vreme, tako da nije to nešto išlo u širinu. Za ovih godinu i po dana oko 90 njih je preležalo COVID-19 od 400 zaposlenih, trenutno do sada, a svakog dana ide, oko 250 je vakcinisano sa obe doze, tako da radimo i dalje na tome, pazimo se, još uvek mere ne popuštamo, još uvek se, vidite i sami, ne ulazi u vrtić, jer ipak mislim da je to je bezbednije. Ne bismo mogli da propratimo apsolutno svako ko uđe i da li koristi mere zaštite. Ovako je bezbednije, snašli smo se. Sve što treba stoji na sajtu ustanove. Kažem, vaspitači i medicinske sestre imaju Viber grupe i svakodnevno komuniciraju sa roditeljima i naravno jedni između drugih. Tako da smo čak i bolje nešto obavešteni nego pre COVID-a u tom smislu. Informacije su svakodnevne i prema kuhinji, i prema deci, i prema zaposlenima, tako da snašli smo se. Ne mogu da kažem da se nismo snašli. Jesmo se snašli, ali naravno svi želimo da se ne snalazimo više na ovaj način, da možemo da živimo normalno. Evo, kreće školska godina i ove godine smo odradili prijem dece. Oko 450 mališana smo takođe primili. Kreću od 1. septembra, pripremno predškolski program, takođe oko 1000 dece. Sada trenutno sređujemo, koristimo lepo vreme i svi smo u dvorištima vrtića. Hoćemo da na najbolji mogući način dočekamo decu, jer ćemo roditeljske sastanke takođe, kad budemo pričali o adaptaciji dece, održavati u dvorištima vrtića. I dalje roditelji neće da uđu. Pa pripremamo i male iznenađenja za roditelje koja prvi put upisuju decu kod nas, jer ipak roditelj ne zna. Onaj što ide nekoliko godina zna kako izgleda vrtić unutra, a onaj ko prvi put dolazi ne zna gde će ostaviti svoje dete. A roditelju je naravno bitno da vidi taj prostor gde će mu dete boraviti 10 sati, tako da ćemo najverovatnije pripremiti neke video prezentacije i na roditeljskim sastancima prikazati ceo unutrašnji prostor vrtića. I holove, i sanitarne čvorove, i kuhinjicu, i radne sobe, da ipak roditelj bude onako malo mirniji kad bude video gde ostavlja svoje dete. Mada na vratima vrtića uvek stoji preventivna sestra, vaspitač, porazgovara sa roditeljem šta god da mu treba, a i kažem, postoje ove Viber grupe na kojima vaspitači, roditelji svakodnevno komuniciraju, tako da to je to. Snašli smo se. Eto. Godinu i po dana konstantno slušamo, poštujte sve epidemiološke mere, držite distancu. Da li je moguće sa decom održati distancu? Ne, apsolutno ne. Ja mislim da niko ne može da ostane imun na suzice bebe koja je tek došla godinu dana i nešto, kad roditelj preda uplakanu bebu vaspitaču ili medicinskoj sestri, jednostavno on ne može da hoda, nego mora da ga uzme u naručje, da ga primi na rame, na grudi, da ga pomazi, da ga poljubi u glavicu, naravno sve to sa maskom, tako da je to nemoguće. To kažem, to važi i za stariju decu. U radu, dete se desi, ipak je to veliki broj sati koji provede u vrtiću. Rastuži se, emocije su prisutne ili bilo šta, posvađa se sa drugom, drugaricom, kome će da dotrči? Naravno, vaspitaču koji će ili sestri koja će da ga primi u zagrlje i da ga tu drži i da se ono oseti da ima podršku tu gde jeste. Tako da je to nemoguće. A i mi iskreno ne razmišljamo o tome. Sad nešto, znači držimo se tih preventivnih mera, nosimo maske, štitimo se, vakcinisani smo u velikom broju, tako da ne možemo da ostanemo imuni na to dečije tugovanje ili bilo koja vrsta nezadovoljstva. Od marta do maja prošle godine malte ne
nismo mogli da čujemo dečju graju. Koliko je vama to nedostaje? Mnogo, mnogo, mnogo. Verujte da su nam nedostajali i roditelji. I ona frka i buka od vrtići rade od 5:30. Od 7 do 8 je najveći prijem. Znači, ono, viđanje s roditeljima. Ipak smo mi socijalna bića i ne možemo da živimo tako skroz usamljeni i izolovani. Nama, prvo zaposlenima, nedostaju roditelji, komunikacija s njima, deca, naravno, dečja graja kroz vrtić, to ništa ne može da zameni. To je stvarno najljepši zvuk. Znači, kad idu, kad pevaju, kad plešu, engleski, pa i kad se posvađaju i bilo šta, tako da stvarno nam je to nedostajalo, ali dobro, Bože moj, mislim, izdržali smo i izdržat ćemo i sve ostalo što nas bude snašlo. I svi se nadamo da ćemo se uskoro vratiti normalnim životima. Nadamo se, ali moramo, stvarno, evo i apelujem i ja sada ovom prilikom, naravno, vakcinisala sam se među prvima, troje dece imam, svi su punoletni, ali su mladi, znači 20 godina, svi su vakcinisani, naravno, sa dve doze, studenti su. Apelujem također na sve zaposlene koji se još nisu vakcinisali i na druge sugrađane da ipak je vakcina jedini spas i jedina prilika, jedina mogućnost da se vratimo normalnom životu. Mi to radimo u ovoj ustanovi, a preporučila bih svima to da isto tako rade kao mi.